Vladislav Petković Dis. Voleo sam, više neću. Kad kada snaga krvlju mi prostruji i probuđena žeć života da me izvede malo iz gluve osame, gde žive zima i mrtvi slavuji. I ja ostavljam vidik star, bez mena, veliku senku što je pala na san, bola i sreće, na šum reka jasan, na lišće, želje i trag uspomena. Po mrtvom danu, mesečina bela. I hod tišine preliva se u ton tajanstvenosti, u razuma suton, svet iluzija, do samog opela. I gledam, danas kao nekad, nisi s pesmom na licu, niti mi se čini da se pokreće sad u mesečini arija snova i da u njoj ti si. Ne vidim tebe i mladost u svili, s korakom sreće ne razmišljam o tom, na ovom svetu što smo sa životom trajno ko grobom rastavljeni bili. Sad ne razmišljam i pored saznanja da ljubav naša umrla je za nas, mene ne boli ovaj život danas, ni staro nebo, ni oblak sanjanja. S ranom rođenja koja se ne leči, daljinom slutim svu prazninu, gde će ideje, misli i put naše sreće izgubiti se u šumu i reči. I sad, kad priđu moji dani stari, dani veliki, al mrtvi za mene, i tvoje oči i usne plamene, jedino što se krv moja zažari. Ti još i danas vezuješ mi biće za ovu vlagu i za zemlju, gde je otišlo sunce, gde me stalno greje, noć s tobom kao poslednje otkriće. Ja i sad svaku misao ti dajem i svoje grehe, samo snevam o tom kad ću sav život ispiti pohotom. Ja te još volim, ali zagrljajem. Volim te i srcem što još zna da bije, propašću mojom, mojim grobom, mada za mene nema svetlosti ni sada i oko moje dan više ne pije. Nadamnom ljubav nema više vlasti. Ja vidim sebe sa duše nimalo i sumnjam da je nje ikad imalo. Ne očekujem ništa osim svojih strasti. Kad spuste glavu u grob da se smiri i srce moje, živeću u banji tišine mirno, po mojoj lubanji praznina će se ko večnost da širi. Dotle nek struji i neka me siše krv moja i žeć za životom grubim, kad ničeg nema dostojnog da ljubim. Ja sam te voleo, al ne umem više.